šutno. Bolje bi bilo da pripaziš šta govoriš. Da bi mi neko zapušio usta, morao bi da bude barem knez, a ne knežev sestrić, Musav i Musić. Ako tvoj otac, Levčanine, nekom Levčom nije uspeo da te nauči redu, da nismo u ovom dvoru u kome smo, naučio bih ovaj mač. Što bi da se pučilo protiv koraka i među sobom. Ja, braćo Musić, nisam došao ovde da pregovaram s knježevim sestrićima, nego sam došao kod toga našeg, kako se sada potpisuje, Hrista, Boga blagovernog i samodržavnog gospodina, Srbljem i Podunavlju Stefana, kneza Lazara. Da probam da ga nerazumno porazumim. Da sklanja vojsku s Kosova, da beži, da se ne tuče, već da pregovara. Prvo, Levčanine, u glavi možda i može da se pregovara, ali obrazu kojim obraza ne može. A drugo, znam ja zašto ti neđeš u bitku. Ti misliš da leko je Levač od Kosova. A Kosovo će ti sutra stići u Levač. I jači od tebe su priznali tursku vlast. Koji jači? Kralj Marko, despot Konstantin Dejanović. Kažeš jači? A šta su oni uradili sa tom jačinom? Jesu li oni vratili Altomanovićeve zemlje? I ja. Ko je od poražene i raskomadane Srbije stvorio kneževinu koja bi, ako Bog da, uz Božiju pomoć i našu slobu i snagu, jednom opet mogla postati carstvo? Dok su svi rasipali, ko je se mirao? Marko, Konstantin i Lazar. Marko i Konstantin su izbjeli prolivanje krvi. Sačuvali su zemlju, sačuvali narod. Sačuvali su oni tamnaoče svoje krune. Bolje da kažem, misle da su sačuvali. Tvoji seljaci, Lazare, zajedno s tobom budu ostavljali kosti po Kosovu, njihovi će mirno da žanju pšenicu. Žanju? Da mogu da Turcima plate harač. Mirno žanju da bi mogli mirno da gladuju. Pa takvog se mira moramo braniti. I još nešto, nemojte vi da bi pričali o seljacima. Nije vam ni do seljaka ni do Srbije. Ovo je svejedno da li će vam Levač, Braničevo, Tamnava ili Mašla zvonuti sutra u Ugarskoj ili u Turskoj. Vama je važno da vam je kruna na glavi. Zlato, kes je sukru u sanducima. Dobro, sve će biti istina, Krešer. Šta je istina, šta nije, ne dokazuje se ovde, rekao na Kosovu. Jeste li vi došli da se borite i da pričate? Mi smo ovde i došli da razgovaramo, vredi li ili ne vredi da se borimo. Nije pitanje hoćemo ili nećemo da se borimo, nego hoćemo ili nećemo da postojimo. A dolaziti moja tu pod čadom, usko se klanjati njegovim konjušarima, berberima, kuharima i plesim repovima, a samo mora poljubiti svu dužizmu. Da li to za tebe znači postojanje?
Kaži mi, momče, zar si toliko luda poveruješ da će ovo što si učinio sa mnom odlučiti bitku? Ako ne odluči ovu danas, odlučit će neku sutrašnju. O kakvim ti sutrašnjim bitkama govoriš? I ovom danu nećeš vidjeti kraj. Pusti ga, neka govori. Neka od danas zna ko nije znao da Srbija nije ćilim iz ušaka. Da Kosovo nije svileni jastuk iz bruse. Srbi znaju za nešto skuplje od glave. Pseta! Ne udaraj ga vezano. Krlaje! Srbija nije šaka pirinča da je pozoba svaka vrana koju donese vetar. Pusti sad obiliću vranu i pirinč. Šta je to, kaže mi, tako skupo? Skuplje od glave. Zašto ti danas daješ svoju glavu? Ja sam svoju glavu čestiti care dao za svoju reč. Bože. To ne mogu da se nasmijem. To što ti glavom plaćaš svoju riječ, ne znači da je tvoja riječ skupa, već da je tvoja glava jeftina. Da nije te reči, na čemu bismo stajali?